I pozdrav YouTuberi, sa vama je Fantastic of Gaming Branko u još jednoj novoj epizodi. A danas igramo Hunger Games, ali ne na Mineplexu, nego na... Ne znam pojma, šta je ovo? Aha, okej, dobro. Ne na Mineplexu, nego na Minecraft Party. Tako se zove server, IP u deskripciji. Imate svašta od igara. Ko je već ovdje crkao, znači on je botina jedna. Mada ja ću, zašto ovdje prvi put igram. Okej, kit mi je defaultom. Ja, pojeo sam ono. A zašto sam to pojeo? Isto je, za premium server. Pazi na mene, neko me slezene. Da li se penjeme gore? Ajme gore. Se bijemo bre, ja sam ovdje prvo sa bijanje. Ja, i ovo trošim. Imam samo još jedno. Kad sam bot. Prvi put ljudi igram, tako da... izvinite zbog dužeg nesnimanja. Kao što čujete po mom glasu, ja sam prehlađen. Tako da nisam mogao snimam. Pa sam rešio, i dalje sam prehlađen, ne idem u školu. Moji drugovi znaju. Jo bre, gdje ćeš više se penetram ovdje. Nema gdje. Evo, pao sam, ponovo sjebao sam se. Da ne poginem. Dobro. Bolje što sam to uradio. Dobro. Dobro, nisam spao mnogo. Pa eno mi ga put, bre. To. Lakše. To možda nije u pičku. Ne znam da li ovdje treba isto se traže kovčezi. Ja mislim da treba. Hunger Games, šta? Dobro. Evo, popio sam se ljudi. Čas. Eno ga neko. Jao, sad ću gubijem. Kad bi mogao. A daj! Ode mi pobeže od dečka, brate. Put da Bog da je pogodila ovo u glavu. Sad ću da jedem. Ništa neću. Ću crknem ovdje. Gladan. Šta? Tako izgledaš kao čija nešto. Time unity fasting. Nemam pojma bre, šta je ovo. Šta se zbija? Ja samo se popnem. Ni to ne mogu. Brate, kad me bude neko zahiv to odavde ovdje. Znači neće znati kako se zovem. Eno, onda mogu preskočiti malo opet. Da neko ne uzme kovčeg. Eno ga jedan kovčeg. Ne, nije jedan kovčeg. Ja ću ovu ruku. Pa ko dođe. Eno ga jedan kovčeg tamo.
A eno ga ja niti... E pa sad mi bliži ovaj pa ću da se vratim na ovaj tamo. Koliko ih ima. Ajde nešto za hranu. Benz, jes. Pištolj, amo. Ne znam u čemu. Jo, neko je ovo izgubio. Pa ni meni neće to trebati. Ovdje je pokupljeno sve. Jeste, pokupljeno. Ne, hoću da uzmem i onaj onda čast. Tu je pokupljen. Eno ovdje i ta je pokupljen, naravno. Mogu da ciljam. Ovdje neke ručagi iskopane, poginemo. Ajde hrane. Te majko moja, nemam hrane bre. Ranu nemam ništa. Šta ću jedem cijel dan. Pa daj brate, nemam ću crknem ovdje. Aj mi neko dad lebac. Ne, dobro. Ujebote. Ja rekao propade sad dole. Pa se penjem opet. Ma čuvaš ja tu. Lagano. Sve pokupili, zato što ja debil pa nisam znao što treba se radi. Inače isto je princip igre. Opet da padnem ja, baš gledam na što me hoće danas. Da izginem ovdje. Šta je ovo, da vidim koliko nas ostalo. Što? Eno ga jedan, uzeo kovčeg. Sad će mu ubije 100%. Nemoj da mi biješ, čekaj da vidim. Ne vidi me. A ću uvati me na sveti nikad sad. Izgleda da nema ni ovu hranu, vidite kako je spor. Gađat ću ga s ovim sad. Izgleda da nije provalio. Daj mi tvoje hrane. Yes! Jel ima ono što si jedao da pušti? Evo ga, medkit ekstra, vati. To! Pokupio odavde jeste. Čekaj, ovo kako. Gdje to sve imam ja. To meni neće biti potrebno. Ni to. Opet dobro. Crko je ovdje jedan. Što? Bježi municio. Jo. A daj, beži hakera, gledaj. A da, ubio on mene, sigurno, znači nema ništa. Konju jedan. Pa nemoguće onako da ispoljuje ona govna, žinitelji sad. Ali ja bi ga opet nemoguće, ne.
Nevjerovatno, majke mu ja bio pičku. Ništa ljudi, ja mislim smo bili samo on i mi. Ne znam, samo to, ja sam ga zaheftao sam Diamond mačem onda, ali on imao ovaj Ašov i to zlatni i ubio me. Pa da, ali je moguće. Ništa ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, ako vam se svidao klik, da, ako vam se svidao klik na subscribe, znači like, subscribe, share i do sljedeće epizode se vidimo.